Ovo je po meni najbolji indijski restoran u Srbiji. U kuhinji rade Indijci koji spremaju autentičnu indijsku hranu, a ovde bukvalno uz svako glavno jelo poručujem njihov indijski nan hleb. Spremaju ga ručno svaki dan, tako da je maksimalno sveže. Ide u tanduri peć koja ima preko 300 stepeni, zalepe ga sa unutrašnje strane i to je to. Kad sam sa telefonom prilazio, bukvalno mi je bljesnulo belo od toplote, ali sve ok, radi nam telefon, očigledno, snijamo se. Ono što volim da uradim sa ovim nan hlebom jeste da ga ovde umočim u glavno jelo, koje je u današnjem slučaju korma piletina. Tako. To je to. Osjećaju se arome belog luka. Ovo je nešto što morate da poručite. Zatim ovde i piletinu. Kremasto je, nije prezačinjeno, to jest onako blago je začinjeno, ne udara u mozak. Zato sam i poručio ovo jelo jer mislim da ko prvi put jede indijsku hranu, onda je ovo pravi izbor za vas. Aromatično je, sama piletina je baš mekana, ona se prethodno marinira, pa se onda prokuvava u ovom kremastom umaku u kome generalno imamo bogatstvo različitih ukusa. Kako bi kompletirao svoj obrok, pirinač uz ovo ide fenomenalno. Onda uzmemo našu korma piletinu i ovako pospamo preko. Savršenstvo.